Nalazi se pored Harisa. I meni uvek drag gost, momak koji je takođe svoju zemlju predstavljao na Eurosongu. Momak koji, boga mi, ovih dana pravi pravu jednu internacionalnu karijeru. Popularan veoma i u Srbiji i Crnoj Gori. Toše Proeski! Ćao. Dobro mi došao. Mi se naravno ne srećemo, da, prvi put. Ja pretpostavljam da ova sjajna ekipa... Odlično društvo, Kalispera. Hvala ti što si došao, Toše, izvoli, smesti se. E, sad mi možemo... Kalispera, moramo. Da. Počnemo sa našom pričom. Poštovanje. Željko. Toše, sutra je, i to sam čula, za tebe veliki dan. Kada sam rekla na početku da ti počinješ internacionalnu karijeru, ja zaista sam to mislila, sutra treba potpišeš vrlo važne ugovore sa engleskom produkcijskom kućom. Dobio sam ugovor pre mesec dana otprilike od jedne kompanije koja će biti u stvari agent kompanija. Nešto u vidu lokalnih menadžera. Zovu se People Motion. Oni su ljudi koji će da budu u kontaktu sa bilo kojom produkcijskom kućom. Znači, još uvek se ne zna, to je apsolutno teško. Znači, uspeh tamo je težak, ali kao što me sreća prati do sad, ja se nadam da ću i tamo nešto da uradim i bit ću apsolutno sretan. Volim da to uradim. Ja sam svestan za svoje kvalitete, naravno i za kvalitete svog, odnosno mog tima. I mislim da postoji mogućnost da se nešto veliko desi, ali ne nadam se previše dok se stvarno ne desi. Jasno, jasno. Televizije, dobro. To što ti treniraš, da li još uvek treniraš borilačke veštine ili je to bio samo period jedan? Rekreativno već 15 godina, nikad takmičarski. Rekreativno treniram još dan danas da me drži u kondiciji, definitivno. I to je najbolji način, onaj džak je najbolji način za... To sam baš htela pitam, jel udaraš u džak pred koncerta ili... Da, najbolje se izbaci negativna energija, tako. Sjajno. Toše, si glumio, osim u svojim spotovima? Nisam, dobio sam ponudu jednu i ništa se nije dogodilo sa tim filmom. Još uvek stoji taj ugovor potpisan i... I ništa, čekaš. Osim u svojim spotovima, naravno. Čekaš. Daj te vina, hoću lom, daj te cigare za sto, nek sviraju, nek me razvole, kad me njene oči me vole. Bravo, majstori! Harite, pozovite više. Ajde, Željko. Ajde, dajte malo podršku Željka i Oksimovića da izvedemo. Malo. Kasnije. Željko je umoran. Umoran se, baš mnogo. Pa dobro, kasnije. Kasnije ćeš biti odmorniji. Pa dobro, kad malo ove se popije, malo viskije. A kad se popije malo... A ja ne pijem. Aha. Da te preboli. Dobro. Sad će tu Toše pa Ana visi. Da, sad će Toše. Ja sam trebao dosta. Sad će došao. Sam je mikrofon došao kod mene. Sam je mikrofon došao kod tebe. Ali je moj red. Hoćeš odmah? Pa ne znam kako vi kažete. Što ko viče, ajde. Megamix viče, ajde. Hoćete odmah da Toše peva? Ajmo odmah da Toše peva, ajde. Ajde, ustajem. Eto me. Ade, adere. Zajdi, pomrači se,
ti. Jasna. Zajdi u davise. Thank you.
Ne znaš da, pored ovakvih pevača, prosto je greh pričat. Haris mi je podao ruku. Ja bih vas sad samo pustila peva. Ruke. Starije kolege će dati ocenu neku. Ja uživam sve vreme. Da, ja vidim da si ti potpuno iskriju. Ako je maksimalna 10, ja dajem 12. Jel tako? Valja, valja. Hari. Odi, bravo, bravo. Hvala, hvala, hvala. Da ste zdravi i živi. Super. Lepo, recimo. Thank you very much. Stani. That's my life. Lepo. Lepo kad je muzika nečiji život. Pretpostavljam da je tako i vama ili možda mi. Ma ja šta ću drugo? Kad je muzika nečiji život. Dobro. Kažem, on je rekao, Toše je rekao sada Ani na engleskom da je muzika njegov život. Ja kažem, lepo je kad je muzika nečiji život. Pitam da li je to i vama primarno. Pa jeste čovjek kako je sadrugan od umetnosti. Mora biti, dakle, sa od umetnosti i ne može biti iznad umetnosti. Dakle, to je neki onako životni stil. Način života, izražavanja, jednostavno bitisanje i življenje. Ali, Haris, dok je držao kafanu u Parizu, u stvari, super je priča da ste vi kafanu u Parizu otvorili, vi i vaš ortak, zato da biste imali gde da sedite do 4-5 sati ujutro, ali tako? Ono, nemamo gde to je. Da imate gde da pijete. I onda se neretko dešavalo da spontano se u društvu napravi, jel tako, neki dernek? To jest namjena bila, samo dernici, dernici, always dernek. Always dernek. I nije vam žao što se... Dernek, dobro, to je, šta ja znam. Always dernek, dobro. Χάρη του ερωτά μας κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει τίποτα εμάς με σκιό δεν μας ορίζει κανένας μωρό μου δεν μπαίνει ανάμεσα μας σκοτώνω σου λέω για χάρη του ερωτά μας κανένας στον κόσμο εμπόδιο δεν θα γίνει τίποτα εμάς τους δυο δεν μας ορίζει κανένα. Godine u Atini. I wish you luck. Toše, ti nemoj da te neko uhapsi tamo od Engleza, molim te. Ipak ti ostani ovde. Idem ja za Atinu, bit ću tamo. Budiš? Da, bit ću gost, da. A ti govoriš grčki, Makedonija je tu blizu. Razumem pomalo. A ne pevaš, ne govoriš, ništa ne radiš. Znam neke pesmice, ali... Koje pesmice? Daj mi nešto mikrofon, molim te, nisam ga čula na grčkom. Da vidim da li pravilno izgovaraš. Nešto, molim te, dodaj to što ti. Samo da malo. Arketakala. Arketakala. Samo mrvičak, mrvičak. Mrvičak, može i na suvo. Ovo je jedna pesma koju peva omiljeni moj, jedan od mojih omiljenih pevača iz Grčke, Plutarhos. Ide ovako. Ja ti kardijamu, palito si erimija. Y a ti prodófiques y parejiezos os pono. Mai si meta y del feia majería. Y a ti a cena na y parejiezas dromo. Zizas pola a pomia petrini cardia. Cari. Mislim, želim ti svu sreću. Neću da sad ispadne da ja nešto tu lobiram, ali sam sasvim sigurna... Slobodno lobiraj. Ali sam sasvim sigurna da će puno glasova iz Srbije i Crne Gore. Sasvim sam sigurna. Otići tebi, mi imamo pravo da glasamo, je li tako? Imamo, da. Da. Jasno
se zajdi pomrači se i ti jasna Čino zajdi uda Nema